Kako sam kaže, kuvanje je za njega igra i zadovoljstvo, ali i umetnost. Baš kao što je i on sam umetnik i to kakav. Ljubomir Popović, operski pevač, tenor i to fantastičan tenor, možda najbolji u Srbiji. Ja ću biti potpuno pristrasan i ja ću reći najbolji tenor u Srbiji. Hvala na ovoj velikoj najavi. Evo, ali čujete, mislim, znaš šta je kod tenora meni recimo specifično? Tenori svi imaju zaista jako velike visine, ali nemaju neke lepe boje glasova, vrlo često u 90% slučajeva. A ti si taj tenor koji ima sve. Pa hvala, da. Pa jesam malo neobičajen, to je iskreno. Jeste. Mnogi su sumnjali, niko nije ni poverao da sam ja tenor, sad želim da pričam u toj nekoj srednjoj lagi. Da, ti pričaš srednji lagi, bariton. Da, svi misle da se čak i pravim, ono nešto kao foliran se. Tako, kao folira se tenor. Ali ja sam uvijek tako pričao i sve, a tek kad sam počeo da se bavim profesionalno pevanjem, onda sam shvatio stvari da sam tenor, nisam ni znao da sam tenor. Sjajno, i sjajne visine. Čak sam i počeo kao bas u horu, na primjer. Jel tako? Pa da. Prvi put kad sam došao, rekao, ti imaš dobijen, aj ti lepo bas. Ti si bas, aj ti u bas. Pa vidjet ćemo, ono, kad porasti. Ja porasto i... E, dobro, divno. E, znaš šta, meni je ono što je specifično kod tebe, ti živiš u tri grada, praktično. Pevaš u Beogradu, radiš u Vršcu i živiš u Zrenjaninu. To je tvoj život. Kako i na koji način? Pa, to ništa nije neobičajeno za zapadne zemlje, na primjer, da živiš od posla 50-60 km. Ali ja sam to tako, prosto sam poželio na momentu da se malo smirim, da se malo skrasim u tom nekom, da odvojim život od posla. Jer u Beogradu mi je bilo previše bučno i vreva koja mi nije uopšte prijela za odmor. I onda sam tako i zbog čerke koja je došla, pa smo želili da malo promenimo sredinu. I vi u Zrenjanin otišli? I mi otišli u Zrenjanin, do duše ja sam tamo odrastao i tamo su mi i porodica i svi prijatelji i tako dalje. Onda sam to i zbog, na kraju kraju, i zbog čerke da ima baku i tako. Ma sjajno, mi ćemo pričati još mnogo o tvojoj karijeri i o tvom životu kada budemo kuvali, a za sam početak emisije pripremam ti jedan super smuti, može? Apsolutno, jedva čekam. Gledamo namirnice odmah sada. Osvežavajući smuti od kruške ne može naravno da prođe bez krušaka, a ovo je jedan super smuti koji je za ove lepe letnje dane u kojima smo trenutno. Napolju su zaista lepe temperature, a ovaj može baš lepo da nas osveži. Evo, ja sam sada narezao dve kruške koje su mi potrebne za ovaj smuti. Stavit ću unutra dve pomoranđe, jedan limun i stavit ću nešto malo kokosovog šećera, ali zaista nešto malo, neću previše, čisto samo malo da dam balans ovom kiselom limunu. I ova menta može da služi i kao ukras, ali ipak ću je malo nacepkati i dati još malo svežine i reskosti i ovom osvežavajućem smutiju. I sad je samo ostalo da sve to lepo umutimo u blenderu. Evo baš ovako. Evo ga, Ljubo, moj dragi druže, moj dragi pjanđi iz Fantoma, iz opere. Evo, jedan osvežavajući napitak za tebe za početak naše zajedničke emisije. Nadam se ne i prve. Dobrodošao, živjeli. Živjeli, hvala. Opala! Pravi osvežavajući mediteranski ukus. Ali stvarno je super. Ali da nije bilo mente, ne bi bilo ovako. Jel da? Da, da. E, ajde još jednom živjeli, pa idemo da kuvamo, a? Može. Ajmo u kuhinju. Sad znam da mi pripremaš neke specialitete. Znam da voliš mediteransku hranu, ali znam da voliš i pasulji, kobasice i sve onako vojvođanski. Laloški, pa da vole. Ali sad ćemo da napravimo jedan recept koji je malo specifičan. Jel da? O čemu se radi? Zapečen hleb u rerni sa slaninom i sa šunkom. Uuu, zanimljivo zvuči, a mi odmah gledamo namirnice. Prilično vojvođanski. Gledamo namirnice. Hleb punjen šunkom i jajima pravimo u emisiji Mr. Kitchen i ono što prvo treba da uradimo jeste da ovaj jedan hleb koji smo kupili
izdubimo lepo ovako četvrtasto, a Ljuba će za to vreme da naseče i slaninicu koja će nam biti potrebna kao punjenje za ovaj specifični hleb. E sad sa ovim trebate da budete prilično oprezni. I vešti. I vešti. Pokušat ću to da izvedem na najbolji mogući način, jer treba praktično da napravim kadicu od hleba. Evo baš ovako. E, Ljubo, ja ću ti ostaviti i okay, ovaj deo hleba da ga lepo iseckaš, a ja ću da stavim i malo putera na tiganj da se zagreje. Opa, nisam baš teo toliko da stavim. Malo ćemo i odvaditi. Ako uspemo, a uspeli smo. Evo ga. Sada ću da zagrejem ovaj puter, a na to ćemo da stavimo i slaninicu koju je Ljubo već isetko. Ljubo, dobro, evo, izvoli, imate čast, gospodine tenor. E, dobro, kad smo već kod Zrenjanina, bilo mi je izrazito simpatično kada sam čitao neke tvoje intervjue i kada sam pročitao da ti prvu noć u Zrenjaninu nisi mogu da spavaš. Pa zašto nisi mogu da spavaš? Pa to je onako malo interesant, absurdno, pošto sam ja u stvari pobegao iz gradske vreve, otišao sam da bi mogu lepo na miru da spavam u tišini. Lepo, vojvođanski. I mi otiši tamo i... ono tišina. Kako sad da spavam, nema buke. I onda... Tolika tišina, jedna onako krajnje neobična, i onda je počelo, jedno sad jedan čuo kao neki sat. Aha. I sad kao, ja pitam Draganu, rekao, šta sad ovo? To prugu. Mi imamo sat u sobi, ja ne sjećam da smo stavili sat. Kaže, pa nemamo sat, pa šta se to čuje tako jednolično, tak, tak, tak. I mi čujemo, u stvari, kao kaplje na oluku. Na oluku voda. Na oluku, onako voda neka se cedi. Tek, tek, onako. Što u Beogradu retko kad možda čuješ, jedino kad ona neka pljuščina bude, kaže, ha, pada kiša. Baš tako. Dobro. E, ja sam ovde sad ispekao, u stvari, ovu slaninu. Slaninica je lepo pustila svoje sokove, a ove sokove ćemo puter i ovu mast od slaninice iskoristiti i za te kubete koje praviš, je li tako? Tako je. Praktično praviš kockice od ovog hleba koji smo već izrezali. Evo, hleb treba ovako da izgleda i sada ćemo u stvari ovu sredinu puniti sa različitim stvarima. Ono što prvo treba da uradimo jeste da umutimo 4 jaja, je li tako, Ljubo? Tako je. E, ja sad znam ovaj recept, pošto mi je Ljuba već sve unapred objasnio, ali nekako je uvek lepše. Možemo da zamenimo strane, pa eventualno da ti odeš tamo za tiganj i da staviš sve lepo da se to prži. Ja sam sad na ovoj strani. Oteo sam ti i stranu i sve sam uzeo. A evo i jaje ode. Ali neće da se baci, sve ćemo mi to da iskoristimo i sve se to dešava i u vašim kuhinjama, u to sam sasvim siguran. E, kako si spretan u kuhinji, generalno? Pa, dosta sam, ovako, dosta se često družim sa kuhinjom, ja volim da kuvam, meni to, onako, i opuštajuće izazov, to mi je na neki način hobi, ono, isto, to spada u to opuštenje kad dođem u kući, da, kad dođem... Ja, šta najviše voliš da pripremaš? Mislim, pročitao sam riblju, čorbu, gulaš, paprikaš i to sve, da? Da, ja volim ta neka tradicionalna naša vojvođanska jela, a pre svega zato što to iziskuje društvo. Pa da. To nikad skoro neko... Znači, hrana je u stvari socijalni slučaj, a ne ovaj neki gastronomski. I ako je, daj Bože, lepo vreme, onda napolje uz pravi kotlić na pravi vatri, e, to je onda uz društvo. O, pa to. E, to je lepo. Evo, ja ću te zamoliti samo dok se to polako prži da eventualno iseckaš i ovu šunkaricu. Možemo da je podelimo na pola, pa da podelimo poslove. Ovaj nož je tvoj, ovaj nož je moj. A za to vreme ja ću da umutim i jaja. I da polako stavljamo u stvari sve namirnice koje sada seckamo u jednu veliku činiju i sve ćemo ovo kasnije da stavimo u hleb koji smo izdubili. Jaja su već umućena, a sad idemo i na šunkaricu. Ljubo, radiš zaista mnogo predstava. Radiš u Madlenijanumu, radiš u Narodnom pozorištu, radiš kod mene u pozorištu na Terazijama, što mi je veliko zadovoljstvo. Takođe. I zaista radiš veliki broj uloga. Ja mislim da nema orkestra i koncertna izvođenja, naravno, radiš. Nema orkestra koji te nije zvao, nema dirigenta sa kojim nisi radio, nema predstave u kojoj nisi učestvovao da je operska. Jeste. Obično kažu operski pevač, to si mislio, opera i to je to, ili tako? Da. I sad u principu
ja bi tako radio, ali su okolnosti sasvim drugačije. A i jednostavno ja sam od tih koji praktično ne odbija. Sve prihvataš, daj. Volim izazove. Volim da radim, da. Volim da radim, volim izazove i ne odbijam ništa, ne bežim nije kao vrsto posla, ali se posao ispostavio da i mogu da radim. Pa naravno. I zato sam ja praktično obišao, usko sam onako na muzički teatar ipak. Nisam izlazio van muzičkog teatra. Ali se nekako držim te muzičke podloge, pa tako sam eto u Madlenijanom ušao prvo kroz te opere, a posle i kroz musical Jadnici. I eto onda tako stigo i do Terazije. I stigo do nas do Terazije. Igrao sam onda, čak i u Dušku Radoviću sam igrao davno, pre nekih 7-8 godina sam igrao isto jednu modernu operu, savremenu, Filipa Glasa, i sa tom operom sam posle išao kao gost u Češkoj. Evo, samo da te prekinem na jedan mali sekund, ja ću ovdje da stavim sada i kozji sir. Imamo kozji sir. Praktično, ovo punjenje hleba možete da radite sa raznoraznim stvarima. Ako možeš samo rende da mi dodaš, pošto hoću malo i kačkavalja da stavim, da obogatimo čitavu situaciju, da to bude bogat punjeni hleb. Ovo pretpostavljam da znate i da vi pretpostavljate da ovo ide naravno sve u rernu, da se lepo zapeče, ali praktično Ljubo, možeš da staviš i ovu šunkaricu koju si već naseckao. I da sve to lepo umutimo. A ti meni da kažeš, u principu, koja ti je onako uloga bila, da kažeš najteža? Koja ti je bila uloga koja je onako zahtevna i da kažeš možda vrh tvoje karijere? Iako si zaista vrlo mladi i tek će postojati neki vrhovi karijere. Pa bilo je dosta uloga, ali teško reći zahtevne. Možda su one što sam najviše voleo su u stvari bile najzahtevnije možda. Stavljamo i slaninicu unutra, je li tako? Da. Kao što su, na primjer, Ljubavni napitak ili Evgenij Onjegin. A, dobro. To ste u, gde ste radili, u Narodnom pozorištu? To je u Narodnom, da, to je u Narodnom. E sad, naravno, bilo je tu i drugog tipa, tih puno sam modernih opera radio, one su posebno zahtene na svoj način. Stavljamo i čili, je li tako? Obavezno čili, da. Dobro. Mora da se zaljuti malo. E, dobro. Mogli bismo samo malo kubetije da stavimo ovde unutra, da još malo zgusnemo smesu, a malo ćemo od gore. Dakle, recimo jednu trećinu, ha? Može, slažem se. Jednu trećinu, dovoljno je to. Ja mislim da je to sasvim dovoljno, da napravimo smesu gustom, da ne bi izlazila iz hleba, to je vrlo, vrlo, vrlo bitno. Ali praktično mi imamo ovde smese sada i za još jedan hleb. Šta ti misliš da ti iseckaš i ovaj hleb dok ja punim ovaj prvi koji smo nasekli, jer ovde... Ima dosta, sasvim dovoljno. Ima dosta ljudi iza kamera, pa daj da ih nahranimo malo. E, sad je ostalo samo da punimo ovaj hleb ovako. I zaista treba da, kao što sam rekao, bude gusta smesa. I ovo će se fantastično i lepo zapeći. A od gore ćemo staviti i ove kubete. Evo ga. I... Pogledaj ti sad kako ovo izgleda. Wow, kubeti su dobri. To je dobro. Čvrsti su, ništa ne izlazi. I možemo sad, hoćeš ti da puniš. A, ovo će biti još malo, ja? Ovo će biti odlično sad ovako u beli hleb, crni kubeti. To je dobra kombinacija. E, jeste. Znači, imaš smisla i za estetiku što se tiče kulinarstva. A to je važan deo, to ti bolje znaš. Pa da, mislim da možeš sve da staviš, a? Skoro pa sve. Skoro pa da se ne baci, Ljubo. Uuu, bravo. Odlično izgleda, ali mislim da zaista sjajno izgleda i sad ćemo samo pobacati kubete od gore. Tako je. I praktično sa ovim smo završili ovaj prvi recept. Doneću samo jednu tepsiju u koju ćemo sve to poslagati i ovo ide u rernu praktično da se zapeče nekih 15-ak minuta na 200 stepeni. Tako je. Ide u rernu, a mi za to vreme, dok se ovo peče, pravimo i drugi recept. E, može. Može, idemo odmah na namirnice. Rolnice od ćuretine u tortilji. Spremamo, moj drug Ljuba, jedan divni tenor i ja, jedan divni pozorišni čovek. Ono što prvo treba da uradimo jeste u stvari da ovu ćuretinu naseckam na trakice ili na kockice. I kasnije ćemo sve to puniti, punit ćemo tortilje sa svim ovim, a prethodno i pre svega ću malo putera otopiti na tiganju kako bih ispržio ćuretinu. Evo ovako, a ti, Ljubo, za to vreme
Šta radiš? Seckaš? Ja seckam ovo povrće. Aha. Ti ih ćeš to onda kad završiš, onda ćeš umak da praviš. Da. Ja, evo, seckao sam sad salatu, sad ću šargarepu jednu, cherry paradajz. I... Ej, neobični su ti recepti, moram da priznam. Nešto meksičko, mediteransko. Da, nešto je, prilično je ono fuzija svega i svačega. A reci mi, kad smo već kod fuzije, ali imaš neku fuziju u svojoj bašti, u Zrenjaninu, znam da se baviš baštovanstvom, da to voli, da te to odmara. Iskreno, da, još jedan hobi, lep. Ja kad sam se uselio u tu kuću, tamo me zateko puna, pošto je velika, dosta je velika površina, nekih desetak ari je plac. Baš prilič. Samo široko, hvali se samo. Yes. Sve okay. I bilo je, zateklo mi prepuno voća, vinove loze. Ja to nisam taj ništa da diram, bilo mi je to zadovoljstvo. Međutim, kako je vreme prolazilo, shvatio sam da vremena baš i nemam za sve to. Da. Onda sam krenuo, baš to sam napravio, jedan manji deo napravio, pa sam uzgajao blitvu, luk, i šta sad imaš sad u proleće, šta sad sve kreće? Ali onda sam na kraju, kažem, opet zbog izuzetno malo vremena, ja sam odustao od svega toga i smanjio sam samo na par voćki. Aha. I da više krenulo da uzgajam sad četinare i da pravim kao neku vrstu parka. Posadio travu. A čekaj, sad nemaš nešto ono kao organsko, dođem u baštu pa kao... Ljute paprčice. A to moraš, voliš ljuto, voliš ljuto. One su najzahvalnije, ovo sve ostalo traži baš prilično nege. Ja često dođem, bude mraka, dođem, ne vidim baštu ili kad imam vremena, onda baš kozinat padne kiša i tako. To ko ja sa sobnim cvećem, meni samo kaktusi uspevaju i to jedva. Zato što ne traže nikakvu negu. Nikakvu negu ne traže i onda ga posle godinu dana posetim, kažem sve u redu, aj malo vode, izvoli, to je to. Dobro, cveće volim isto. Napravio sam jedno centralno mesto u bašti, kao ostrvce jedno, ograđeno kamenom, tu ima puno cveće. E, pa i tu menjam tako sezon. Kako je u stvari, živiš sa suprugom koja je u principu mezzosopran, nego jeste mezzosopran i to sjajan mezzosopran, radi u Narodnom pozorištu u Beogradu. Kako je imati suprugu koja je u stvari iste profesije? Jel se lakše sporazumevate ili je to ipak ima neke svoje mane? Nema, apsolutno je lakše i apsolutno se razumemo i ispomažemo. A jel da? Redovno, da, i mnogo je lakše. Pa kako kad te, jel imaš tremu kad te supruga gleda pa sad zna da li je neki ton bio u falšu, da li nisi bio impostiran tu i tamo? Jel, već sam se navikao na njene kritike, tako da nemam taj poveć. A oboj ste profesori, jel da? Jeste, još smo i profesori, tako da i tu se prilično ispomažemo i kontrolišemo jedno druge kada radimo sa decom. Mislim da je i to još jedno bogatstvo. I jedna dobra... A čekaj, profesor pevanja si uvrštao. Tako je, da. I ja i moja supruga, da. Aha, dobro. Imamo svoje klase i praktično zajednički radimo sa njima, ispomažemo se. Jel imaš neke nove projekte koji su sada aktuelni, da nešto novo krećeš da radiš i to? Trenutno ništa veliko se ne sprema, nijedna opera, to malo je... uobičajeno kod nas, tako da se prave tolike pauze, jer mi ipak imamo malo pozorišta koje se bave operom. Aha. Tako da prošle godine je bilo dosta toga, a ove godine, eto, samo u Modeljanomu sam imao u septembru pajace i to sad ide redovno. Vidio sam to na Instagramu kako izgledaš u pajacima, pa te genijalno. Da, sjajni su kostimi. To je stvarno sjajno. Fenomenalni, jest. E, sad moram da kažem u stvari šta sam uradio. Ja sam, dakle, stavio ovu čuretinu da se lepo prodinsta na maslacu i stavio sam kumina malo, jednog specifičnog začina. Nemojte da preterujete sa kuminom, ali lepo će ići uz ove tortilje i, naravno, sve sam to začinio sa solju i sa biberom. E, sad ćemo ostaviti samo da se ova čuretina lepo još malo prodinsta. Ona je praktično gotova zato što sam je isekao sitno. A sad ćemo da napravimo i sos za ove specifične tortilje, to jest čuretinu u tortilji. To je kao dodatak uz tortilje. Pa kao dodatak, malo da obogatimo. E, pazi, sad ovde imam karija. Ja kariji zaista jako malo stavljam. Jer on zaista ume da... Oj, baš je jak, ume da preovlada i da onda osjećaš samo karija, da ne osjećaš nijedan drugi sastojak, zato i sa karijem budite zaista vrlo, vrlo, vrlo pažljivi. E, sad ćemo u stvari ovaj premaz koristiti za osnovu na tortilji, pa ćemo preko premaza stavljati sve ovo što vidite na našem radnom stolu.
Kako si zadovoljan sad, kako ti ja ovo pomažem sve? Mnogo je lakše u dvoje. E, ali stvarno, mislim. Pogotovo kao nek tako iskusan kao ti. I zadovoljstvo je, znaš što ti kažeš, ono, yes. Kuvanje jeste u stvari socijalizacija, manje je bitno kako i na koji način kuvaš, ali je bitno da je društvo uvek tu. I eto, istina da ne moraju kuvari da budu obavezno debeli, ili tako? Ne mora, ej, evo vidi, ljubo. Ali dobro, mi to samo ima... kuvamo, ne jedemo. Mi samo... Tako je, mi ne jedemo uopšte. E, evo sad smo gotovi sa ovim i možemo u principu da nadevamo naše tortilje, možemo ovde da je stavimo. Ja ću jednu, ti ćeš drugu i da lagano krećemo da nadevamo sve ovo. I da lepo sve to... E, si nasekao šarlotku? Sve si ovo, sve u jednom. Sve. E, pa super, ma to mi je super fora. E, imamo ovde i ove... Gotova čuretina. Lepo. Ovu čuretinu koja je gotova. Držat ću je ovde kad ti bude trebalo da pospeš, ali dobre. Možemo da krenemo prvo sa ovim. Evo, izvoli. I nadevamo lepo ove rolnice. Nema ovde greške. Divno. Znači, samo ovako i sad samo ovo povrće koje je naseckano. Ovo ću Bogom i da uzmem. Naravno. Onako, domaćinski. Samo mi ostavi nešto. E, a šta si rekao, koja ti je uloga najdraža? Pa imam puno dragih uloga. Evo sad baš jadnici su vrlo, onako, već traju prilično. Oni su hit predstava jedna. Tu mi je jedna vrlo lepa i draga uloga. Iako je musical, je tako. Nije ono moja osnovna vokacija, ali kao što rekoh, ja volim da istražujem. Ja volim jadnici. I to se ispostavilo kao jedna od mojih boljih uloga. Da. I uspešnijih. Tamo igraš ovog... Vođu revolucije. Ohoho, revolucionar. Tako je. Ali dosta ste se vi tamo menjali, svako je tu svašta igrao. Jeste, ali ja sam jedan od retkih koji je odigrao sve predstave. Jel tako? Za ovih 12-13 godina. Od početka? Od početka sam prisutan. Dobro. Nisam propustio ni jednu. I evo ga, mi smo već urolali ove naše rolnice. Vidjet ćete kako ćemo to u principu kasnije da sve serviramo. Pre svega toga pogledat ćemo i savet dana, pa idemo da odjavljujemo emisiju. Aloja vera sirup zamrznite u posudi za led. Dobro će vam doći za saniranje eventualnih opekotina. Ljubomir, Ljuba Popović, operski pevač, jedan sjajni tenor, je napravio danas super, super, super stvari. Već kad smo kod operskih pevača, malo ljudi se u principu opredeljuje za takvu jednu vrstu profesije. Ali što je potrebno da budeš dobar operski pevač? Prvo, potrebno je jednim delom predispozicija, da kažemo talenat, znači, ali nije to toliko presudno. Ipak je presudno ono drugo što je za svaki posao važno, to je izuzetno težak rad. Velik napor, mnogo strpljenja i puno odricanja. Dobro. I naravno, obavezno, to i ti vrlo dobro znaš, to je higijena glasa. Higijena glasa. Disciplina jedna, da. E, a reci mi, pošto mislim, operski pevači su sportanci što se tiče glasa, stalno pratiš i da li je hladno, da li je vruće, da li ne smemo ovo da pijem, da li ne smemo ovo da jedem. Šta je ono što potpada pod higijenu glasa, a što mogu, recimo, ljudi kod kuće da rade, mislim, obični gledalci koji nisu operski pevači? Najčešće, gde se najviše greši, nije toliko u piću, u vrsti pića, nego je u, da kažem uslovno, akanju svog glasa. Aha, da. Eto, mnogi se zanemaruju, zadimljeni prostori u kombinaciji sa bučnom muzikom, gde se ti nadglašavaš stalno sa drugima, e, to je užasno loše za glas. Ti posle toga sigurno sljedeći dan nećeš moći ni da govoriš kako treba, kamo li da pevaš. I to je onaj spartanski deo našeg života koji odricanje. Odricanje, prosto odricanje ako želiš da budeš profesionalac. Još jedno pitanje, a to je koncertna izvođenja. Znam da je bilo nešto u martu sada i da je bilo vrlo uspešno. Jeste, bilo je koncert u martu na sceni Raša Plavović u maloj sceni u Narodnom pozorištu u okviru ciklusa Put ka Belkantu, profesora Nikola Kitanovskog sa fakulteta. Ja sam redovan gost tog ciklusa. Tako da i sad sam bio i bio jako lep koncert. Posvećen pučenju. A u Novom Sadu ima nešto i u maju. Tako je, bit će jedan lep koncert u maju sa Novosadskom akademijom, sa njihovim ansamblom. To je lepo. Biće na jako lepo, neću još da najavljam. Nek ostane tajna, gledat ćemo u maju, u Novom Sadu, pratit ćemo vesti. Hvala ti puno što si bio moj divan današnji gost u emisiji Mr. Kitchen. Vidimo se i sutra, naravno, u emisiji Mr. Kitchen. Prijatno i doviđenje.
Jekin Kapric je veoma mlad i veoma uspešan blog koji je nedavno imao preko 1.000.000 pregleda. O uspešnosti ovog bloga pričamo sa vlasnicom Jekom Marić, mojom današnjom gošćom u emisiji Mr. Kitchen. Dobar dan. Dobar dan, Slavo, i hvala što si me pozvao. Dobrodošla napokon u emisiju Mr. Kitchen.